Ovako, jedan od prvih terena koji je sportski centar po svom osnivanju izgradio, to je nekih desetak godina i kažem vreme je da eto, zbog dotrajalosti same podloge, odnosno veštačke trave, izvršimo određenu rekonstrukciju. Mi smo iz svojih sredstava izdvojili određeni novac, vrednost radova je negde oko 2 miliona i 100 hiljada dinara sa PDV-om i na toj javnoj nabavci je to firma Hetrik iz Beograda upravo radi samu rekonstrukciju u narednih par dana. Vidite i sami da je skinut stari sloj trave, bit će zamenjen i nadam se da ćemo eto za nekih 4-5 dana imati novi sloj kvalitetne trave i da će deca sa zadovoljstvom nastaviti, kažem, da koriste ovaj teren. Nama su u planu, kažem, i do kraja godine rekonstrukcije još par nekih igrališta, naše redovno održavanje, ali mislim da je vredno pomena jer, kažem, svi ti tereni upravo zbog korišćenja, kažem, neke sprave su dotrajale, neke su, eto, kažem, već spremne za menjanje, za servis, tako da ćemo i određene terene, a konkretno mislim na trim stazu na Keju, popraviti, neke igračke promeniti. To naravno zavisi od samih radova koji se tamo izvode, a u planu je i sređivanje onog terena kod dečijeg dispanzera koji znamo da je u lošem stanju i tu smo pokrenuli proceduru, tako da će i to biti, da kažem, u narednih mjesec dana uređeno. To je, kažem, ono što se mi trudimo da sve naše sportske terene koji su eto, pod sportskim centrom održavamo, jer znamo da ih deca dosta koriste, a bezbednost je na prvom mestu, tako da smo se odlučili da i ovaj teren sredimo. Naravno, bit će ovde popravljeni i ovi delovi koji se tiču ograde. Ima par, eto, tu delova koji su, da kažem, uništeni i nama je u planu da sve ove naše terene, pošto nam sad to, kažem, vremenske prilike dozvoljavaju da sredimo.